Ne odlaziti na bogosluženja zbog sveštenika. Pitanje. Zbog kojih razloga se može prestati ići na službe koje drži neko svešteno lice? Odgovor. Nema čoveka da živi, a da ne greši. Reči su jedne od molitava naše svete crkve. Premili Gospod također nas upućuje kada kaže što želiš da ti drugi čine, čini i ti drugima. Niz citata iz Svetog pisma, kao i iz Žitija svetih, mogao bih vam navesti, ali siguran sam da i vi to znate. Iz svega izloženog u vašem pismu govori se o greškama sveštenika. Da li su opravdane, Gospod zna. Siguran sam da vaš sveštenik redovno služi svetu liturgiju, da se i vi zajedno sa njim prečešćujete sa živototvornim darovima. Sve dok sveštenik ima dar i blagoslov za vršenje sveštenih tajni, on je punopravan sveštenik. Ne verujem da vi idete u crkvu radi sveštenika ili vladike, nego radi vas i vašeg spasenja. To pravilo svima nama treba da bude uvek na umu. Ne spasava se svaki onaj koji govori Gospode, Gospode, nego onaj koji tvori volju Gospodnju. Trebalo bi svako od nas da preispita svoja dela ili nedela, pa tek onda da gledamo kako ćemo da pomognemo onima kojima je potrebna pomoć. Nije Gospod uzalud rekao: vidite trn u oku brata svoga, a brvno u svome oku ne vidite. Nemojte ovo shvatiti kao kritiku ili osudu vaše majke, nego samo jedan od saveta nas grešnih koji pokušavamo da se spasemo. Siguran sam da vaš sveštenik ima i mnogo dobrih dela, pa ih verovatno niko ne pominje. Činiti dobro da vam ne dosadi, upućuje nas Gospod. Mili moj rode, pokušaj očistiti sebe da bi mogao da pomogneš i svojoj majci, kao i ostalim oko sebe. Gospod će sigurno svima nama dati po zaslugama za naša dela. Zašto da se mi grešimo na nekome drugom, kao da i sami nemamo i previše naših grehova koje bi trebalo očistiti? Čuvajte se gordosti, koja je majka svih grehova. Molite se i za vašeg sveštenika i za vašu majku, da ih Gospod umudri i izvede na put spasenja. Vama od Gospoda želim mudrost i veru da prevaziđete sve nedaće vašeg života, te da dostojno pristupate svetom pričešću u vašem hramu kod vašeg sveštenika zajedno sa vašom majkom. Duhovni odgovor dao otac Milan.